I pozdrav ljudi, evo nas novi video, danas kao što možete vidjeti po našoj videa, danas sam postao super heroj. U ovom videu ću graditi celu svoju bazu, dakle bit će prebrutalna, dakle morat ću se sklanjam od drugih igrača kako me ne bi ubili, jer ako umrem gubim sve. I obavezno ljudi, pre nego što krenemo na video, obavezno bacite like, subscribe i kliknite to zvonce, a možemo preći na ovaj super moćni video. Evo nas sada ovdje i sada mogu da izaberem ko hoću da budem od super heroja. Sada mi je mogu da budem Flash, mogu da budem Hulk, Superman, onda Iron Man i Kane Man, ne znam ko je to. Ja ću iskreno da budem Iron Man. Evo sada sam postao službeno Iron Man. Ovdje sada treba da pravim svoje stvari i sve to, tako da možemo da krenemo. Dakle, ovo nam je za sada free, kao što možete vidjeti, i imamo ovdje stvari koje izbacuju ove kao sve blokove koje mi prodajemo i samim tim zarađujemo. Idem da uzmem novac, dakle već me 50 dolara ovdje čeka i ukupno imam sada 90 dolara, tako da ćemo sada krenuti da gradimo sve ovo. Dakle, sada je sve ovo preskupo. Prvo je 150, tako da morat ću još da skupljam, to je to da me čeka lagano 90 dolara, tako da ću sad lagano imati ovo ovdje, ali dakle da sam napravio još jedno novo što baca, ali ovo je sada sve preskupo, tako da ću morati malo da budem bolje. Dobro večer, krećem da mnogo više zarađujem. Dobro, ajmo, dakle, ovdje već čekat ćemo da dođe do 200, evo ga, do 200 već došlo. Idemo da kupimo, pošto već imam 405 dolara, idemo da kupimo ovo još jedno i sada nam treba 4, sam tim mnogo više zarađujemo, jer sada imamo više ovih, dakle evo već me čeka 200 dolara, sada ćemo da skupimo još malo, dakle ćemo da dođe sada trenutno do 500, evo ga došli smo do 500, tako da već imam 925, kupit ćemo ovo još jedno, ovo nešto, šta je ovo, aha, ovo je, nisam siguran šta je ovo, ja mislim da im ovo povećava cenu, nisam siguran tačno šta je ovo. I to je to, ovo sada onda neki kondoke. Sada ćemo da idemo da kupimo prvo zidove, tako da sada već imamo zidove i 500 dolara nam treba kako bi smo, opa, već nas čeka ovdje 1000 dolara kako bi smo kupili još kao zidova i ovdje još zidova, samo da imam još para. Sad za preostali 500 dolara možemo da kupimo ova laserska vrata koja, dakle ja kad kliknem ono se promeni, dakle sad ajde čekaj. Dakle, sada ne može da se prođe, a kad je zeleno može, stavit ćemo da ne može da se prođe, jer ne želim samo niko da mi prođe. Za sad imam samo 55 dolara, ali evo ovdje me već čeka 1000 i nešto dolara. Kupujemo tepih. Sada bismo trebali da kupimo ovaj neki isto tepih. Dobro, za koliko? Za 1500, nam sad ću da imam dobro imaću. Da, sada kupamo ovo. I sada mi treba normalno još uvek para, još više para. Dakle, gledajte sad koliko samo mnogo više zarađujemo. Za ovo sigurno ili nešto mu radi oko toga. Da, evo na sada trenutno na traci i vozim se ovdje. Šta ako ja ovdje uskočim? A, pa ništa se ne može desiti dobro. Mislio sam da mogu da se prodam, ali okej. Dobro, ovdje me već čeka 1100 dolara, to je odlično. Sada ćemo ovamo, da, kupujemo još zidova, dakle još više poveć ćavam ovu našu i za 1000 dolara ćemo da kupimo prozore, tako da odmah idem da skupim trik, dakle evo ovdje nas sve čeka 800 dolara, tako da ćemo sada odmah da kupimo ovdje prozore, ajde kupi prozore, to je to. Sad ovdje imam i prozore i evo već možete da vidite kako ovo sve otprilike izgleda. Ok, već imam 1500 i tih ćemo odmah ovdje da potrošimo. Čekaj, ja sad mogu da postanem. Čekaj, ako uđem ovdje, ne razumem, ja mislim da tako mogu da postanem ovaj Iron Man i da dobijem ovih super moći. Dobro, evo već imamo 1100, kupit ćemo ovdje još jedan taj, aha, evo opet ćemo, aha, sad ćemo još više da kupimo zato što ćemo ovo ovdje da prebacimo to tu, razumete, imat ćemo više, aha, ja to nisam ljudi znao.
Trka, trebao sam to što pre da uradim, samim tim bi do sad bio milijarder, ali do to sad nisam znao. Evo sada ćemo mnogo više, ljudi moji, da zarađujemo, sada ćemo mnogo više da zarađujemo, sada ćete to da vidite. Dobit ćemo još tih ovih, kao bacača ovih stvari, jer oni uz pomoć njih zarađujem, tako mi stiže novac. Evo sada i ove sa ove strane, i ove strane ćemo da kupimo još dva, da ih ima tri, kao i s one strane. Ovdje ćemo isto to da kupimo, ovo je neki cleaner, čistač i odmah ćemo mnogo više zarađivati. Samo je misterija šta i ovo, ali okej. Okej, već nam čeka 2000 u našem ovom kao bankomatu računu, ne znam šta je to. Kupit ćemo za 2500 ukogu, sad se skuplje. Sad 5000 mi treba. Aha, za čistač mi treba 3. Okej, sad ćemo brzinski čistač da kupimo. Dobro, imam ovih, sad čekat ćemo još malo da mislim da kupi. A mislim da ću ovde moći da kasnije da postanem kao kako se to zove, ja mislim da ću kasnije moći da postanem kao Iron Man i to, ali ne znam kako to treba da se uradi. Dobro, za sad nas već čeka 3000, već imam 5800, tako da mislim da ću moći, da moći ću oba ova da kupim. Dakle, i ovo smo ovde unapredili, čekaj, ne mogu, ne mogu, dobro, aha, ja sam imao 5000, ja sam mislio da imam 8000 i nešto, ali sada sigurno mogu da kupim još jedan ovaj i sam tim ću mnogo, mnogo brže da dobijam pare. Evo gledajte da kao bukvalno sve preslikalo, i evo pogledajte sad, gledajte sad koliko već dobijam novaca, gledajte već sam, već, evo gledajte, već sam došao do 1000, dakle tolikom velikom brzinom, sa čega ćemo da dođe do 2000, jer se mnogo brzo, evo ga, to je to, sad imam 5900, e sad uzet ćemo ovo, jer iskreno, čekajte šta je ovo, ovo je, gledajte, ja mogu ovdje da se popnem da radim parkour, ok, sada hoću da vidim šta je ovo, za ovo 6000, ali to mi treba, ovo za 10000 treba, aha, drugi sprat se, ok, kada skupim 10000, doći ću ovdje i kupit ću sljedeći sprat na kome ne znam tačno šta ću da pravim, ja sad imam ovaj luk i strelu, ok, dobro, ja to nisam vidio da sad imam luk i strelu, kako njega da sad iskoristim. Izaći ću napolje, ajde, dobro, uzet ćemo luk i strelu i probat ćemo nekog da gađamo. Dobro, ovo još tu niko nije došao, ovo su te prazne kućice, gledajte šta ovi ostali imaju. E sad, hoću nekog da pronađemo, ajde pucaj onog. Dobro, ne mogu da pucam, ne mogu sad stvarno, dakle nemam ni krov, nemam ništa, tako da brzo mora da se požurim. Ok, ovo brzinski zatvaramo kako mi niko ne bi došao, čekajte, mora samo ovo da isključim. Uzimamo pare koliko imamo, opa, već 20000 nas čeka ovde na ovom, ovom automatu, dakle odmah uzimamo ovih 20000, kupujemo ovo. Da vidimo šta je ovo, aha, sad imam i mač, ok, ako to tu uzmem, trebalo bi da sad imam, aha, dobro, sad sam dobio i mač, samo me čudi zašto je ovo, samo me to čudi zašto je, ali ne znam, to ćemo da saznamo. Imam, ljudi moji, 23000, kao odmah možemo da kupimo sljedeći sprat i da li kako bi se spopeo na sljedeći sprat, normalno trebaju mi stepenice koje odmah mogu da kupim. Ne, sad ću da kupim stepenice, izvinjavam se, ne znam što sad je ono bilo. Evo, sada smo kupili stepenice, sada se penjamo gore, ljudi, i evo nas na našem drugom spratu, odmah možemo da kupimo tepih normalno i kupit ćemo ove konvejeri, ovdje ima konvejeri koji isto, preko kojih isto možemo da zarađujemo pare, sigurno će oni biti i na drugoj strani, tako da idem odmah da uzmem ove pare kako bih uložio na ove gore, na gore konvejere, zato što tako skupljam pare, razumete, a što više ti konvejera imam, to je bolje za mene i za moj biznis, tako da brzo, ne znam što sam ono platio sad, ja od ljudi ne znam zašto sam ono platio, ne znam što sam tačno platio, ali nema veze, sada ljudi moji mora da uzmem ove pare, doćemo do 6000 i evo nas već smo brzom parom, punom parom smo došli brzo do 6000, tako da idemo sada odmah gore kako bih kupio ove ostale kondojere. 12000, dakle da, i evo ga sad to, za 15000 treba ovi kao da mi naprave, a u ljudi koliko je sada sve poskupelo. Ljudi, pošto zarađujem sporo za onaj drugi sprat, a gore su cene nenormalne,
i nema šanse ništa od ovoga da uspijem u ovom videu. Ićemo na pred kraju ovog videa da čisto opet uzmem ove pare, jer mogu sad da kupim bar jedan konvejer, samo to da vidim, pa ćemo onda da vidimo šta sam sve uradio, jer mogu samo jedan konvejer, mislim ovaj kao mogu, za 15.000 i sada duplo brže zarađujemo. Sad samo da vidimo šta smo dakle uradili, evo šta smo napravili, napravili smo evo ovako kako izgleda drugi sprat, a prvi sprat je potpuno gotov. I to je sve što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali i to je to. Ako želite drugi deo ovog videa da sam postao super heroj, obavezno bacite like i to je to. Mi se vidimo u nekom sledećem, a do tada veliki pozdrav i ćao. Čekajte, nisam lepo, izvinjavam se.